Prvo malo ići da se izbockam, Hila Uron. Svaka čast za izbor pesme ove nedelje i želim samo da kažem mojoj mami da se ne sikira za mene i za, da se ne, da, i za Slobu, sve je okej. Sve će ovo da prođe, bit ćemo opet zajedno i volim te najviše na svetu. I svi smo uz nas. I pozdrav za krajišnika. Da, i pozdrav za krajišnika. A ovaj mrčaj iz Drvara, kako se...